čuveni italijanski list Gazzetta dello Sport tunel koji vodi do terena stadiona Crvene zvezde opisao je kao ulaz u pakao, pre svega zbog snažne podrške navijača koju klub sa Dedinja ima već decenijama unazad. Sa moje leve strane nalazi se pet loža, one predstavljuju pet zvezdinih zvezda. Danas ćete lično, a opet nezvanično, upoznati osobu koja bi možda mogla da postane šest. Stižemo u kuću najboljeg golmana poslednjeg kola Lige šampiona. Ako nas pusti. Pustio nas. Primili ste nas u kuću, pa ko to uvodi? Glavno u reč Sneža ili zdravo? Zdravo, Filipe. Zdravo. Dobrodošao. Hvala. Petak 13. Baš zanimljiv dan da vam prvi put uću u kuću. Gde je poklon? Gde je poklon? Ne, nema. Vidi, vi ću u druge sezone kad dođu sponzori. Tako da za sad ništa. Super, ajmo. Sajde, izvolite. Hvala. Izvolite. Ovu emisiju snimamo dva dana, pošto si se vratio iz Grčke. Da. Si uspio da se odmoriš, da? Hvala. Pa jesam, na neki način, jesam ništa. Vi ste privilegovani, inače svi se izuvaju. O, hvala, Snežo. Imam je taj koji izađe i kaže, molim vas, morate se izuvati. Čekaj, ko čisti, ti ili imaš pomoć u kući ili Milan? Ja čistim, da. Sve sama? Pa uglavnom. Čekaj, koliko ti vremena treba da očistiš sve ovo? Pa svaki dan pomalo, godinu dana. Dobro, Milane, jutro je 9 sati, ideš na trening za sat vremena, ajde sada da nam pokažeš kako funkcioniše tvoja neka jutarnja rutina. Piješ kafu, piješ espresso, tursku, šta? Pa da, ustanem generalno, prem zube što bi se reklo. Dobro, otvoriš oči. Otvorim oči i to, i onda siđem ovde dole, žena zauzme poziciju njenu tamo za stolicom, skuvam kaficu, popijemo kaficu. Jel kuvaš i gostima? Pa da. Naravno, to je bio suptilan način da te pitamo. Sad ću da ti skuvam kaficu. Može. Kako želiš? Ja pijem tursku ili domaću sad, kako ko voli, ne znam. Tursku ili domaću? Da, pa dođemo na isto. A vidim, imate i slatko i to. Pa da. Sneža, ali to iz tvojeg kraja? Da, naravno, to je sve iz mog kraja prirodno. To je spremljeno isključivo za tebe, moraš da probaš, izvoli. Hoću, to je sa Zlatibor, je li tako? Da. Ko je pravio isto ti ili... Nećemo ti povjerovati. Ne, dobro, ne preterujmo. Tursku da pravimo, a? Mhm. Fenomenalno. Su ovo tvoji roditelji? Da, moji roditelji. Da probaš afrodizijak? Ja mislim da mi trebaš. Šta ide u afrodizijak? Šta ide? Pa vidiš orasi, bademi, kikiriki, svašta nešto. Jel ti koristiš afrodizijak? Da, baš. Samo pred utakmicu. Samo pred utakmicu. I utisak? Mislim da mu treba malo vremena da deluje. Tako ću ti reći malo kasnije. Pitam za ukus, ne znam da izvijek. Fenomenalan. Ajde, sednemo. Ajde, možda to najbolje da uradim. Izvali, ljubavi. Hvala. Bez šećera, inače. Toliko si iskusan u konju kafe da si... I nek se udario glavom ovde. Visok sam. Očigledno Filipe da je pravio kuhinju koja ne odgovara njegovim. Pa pravio sam za ženu, nisam za sebe sigurno. Sad sam da kažem, mislim da je to poruka za tebe. Pazi da ti ne... Neće. Spretan je ono, a ja ću to ljubiti. Ne, ljubav, vidiš. Hvala. Timski duh. Da, svaka čast. U porodici Borjan uvek. Sad ćemo da pričamo o vašem timskom duhu, duhu vaše porodice. Ej, sedite vi, dok ja ovo skuvam. Aha, tu stvaramo nervozu, što je zelje, volite u reći. Ne vredite se, bit će kapa. Kapa će biti dobra, sedite. E, hvala ti. Lepo si sudala, mogu da ti kažem. Na sjajno. Znaš da ovo sad svake žene da sedi, da je muž služi. Hvala. Sad gledalci nek razmišljaju da li je to samo zbog televizije ili je inače tako. Ti možeš da im nagovestiš neki odgovor. Nagovestit ću da inače nije tako.
Nije tako. Nemoj da rušimo sad sve. Vidim da imate ovde, slavite Svetog Nikolu, ali tako? Da. Odnosno, proslavili ste ga kad se ovo već bude emitovalo. Koliko su vam važni slava, vera, po ovome bih rekao da vrlo vodite računa o tome, da vam je bitno. Pa mnogo je bitno, nama je to stvarno mnogo bitno i često idemo i u crkvu i palimo sveće, baš smo pobožni. Verujemo u Boga, što je najbitnije, tako da... Zaprošena sam čak u crkvu Svete Petke. Jel da? Da. Kako je to izgledalo? Spektakularno. To je sad, verovatno, nema mesta u ovoj emisiji. Toliko je, toliko ima tu detalja i toliko anegdota, ali je bilo zaista sjajno iznenađenje. On je došao i igrao je tada u Ludogorecu. Došao i vidio sam da je bio uzbuđen. Rano je bilo nešto ujutru i počeo da priča neke nebulozije. Kažem, šta je sa ovim čovekom? On zna da ja nedeljom u 9 idem na liturgiju. Vidim da je nešto preuzbuđen, prosto nepovezana priča. I kada smo došli tamo sad kako traje liturgija, muškarci trebaju da stane na desnu stranu, žene na levu. Moj muž staje pored mene. Priča šta ti je, stani desno. Ja ga pogledam i vidim da se čovek klati. Bled, znači beo kao kreć, šta se dešava. Međutim, kada se završila liturgija i tako dalje, u jednom momentu samo vidim čoveka koji je kleknuo i nije ništa izgovorio, znači drži prsten, ruka se trese, čujem aplauze i ja kažem da, ali me nije pitao. Tako da sam ja zaprašena bez pitanja. Pa da, ti si, mislim da to je jedinstven slučaj. Da, ali je bilo sjajno. Pričamo o crkvi, u tom trenutku ti ispada Krstić. Ovo da smo režirali, ne bismo bolje izrežirali. Pomenuli smo to, vaš brak, koliko je teško održati ga kada imate navijača sa jedne strane, medije sa druge strane? Pa dobro, ja to negde opet ne smatram kao težinu, zato što kada rešite i donesete racionalnu i jako svesnu odluku da želite da živite sa čovekom koji je profesionalni sportista, morate da znate i šta vas čeka. Mi smo imali tu jednu okolnost da sam ja radila u konkurentnom klubu i da sam bila prva žena na poziciji direktora marketinga, što je jedna ozbiljna pozicija i naravno da je to strašno važna stavka u mojoj biografiji, pre svega interesantna i medijima i navijačima i negde bile su te otežavajuće okolnosti, ali kada je negde pitanje moje porodice koja je meni trenutno najbitnija, njihov razvoj, njihov uspeh u pitanju, tu nema apsolutno težine, onda vrlo realno i racionalno pristupam rešenju. Ja ne zovem to probleme, ali izazov. Kako se ti kao profesionalni sportista koji je navikao i na zvižduke i na aplauze, to ti je prosto sastavni deo posla, osjećaš kada se vrlo ružno izražavaju u tvojoj porodici, pre svega gospođi Bore? Pa nije prijatno, iskreno nije prijatno, ali jednostavno tako je kako je, što bi se reklo. Ja uopšte ne obraćam pažnju na te situacije, jer jednostavno previše sam koncentrisan kad izađem na teren. Tako da to šta viču, kako viču, da li mene, ne znam, psovali ili nju, šta već, ne ulazim u to i nemam... Jel pričate o tome uveč u kući kad legnete, da spavate ili prosto gledate da tu temu ostavite u radnom vremenu, što se kaže? Generalno ne. Generalno ostavljamo to van kuće. Turu po kući gore nastavljamo ovde na potkrovlju. Ovo je soba za poklon, tako? Pa kao, tako nešto, slike neke i pokloni. Za ovo si mi rekao malo pre da ti je najvažnije. Pa jeste, to mi je kum poklonio moj. I baš ono, kad smo se uselili ovde, on mi je to poklonio i stvarno oduševio me. Prelepo je i nacrtao i odradio ceo rad, zato sam i stavio tu gore da bude tako viđeno. Kako god neko dođe ovde gore da vidi. 95. ste izbegli iz Knina. Da li si tada mogao da zamisliš da ćeš imati sve ovo što imaš danas? Pa ne, generalno ja stvarno, moja porodica je živela mnogo lepo dok smo bili u Kninu. 95. kad se desio taj rat, došli smo ovde u Beograd, bez ičega, nismo ništa imali. Majka je počela da radi na buvljaku, otac je držao neku kao trafikicu. Ja sam tad počeo da igram futbal i radio sam isto na buvljaku, prodavao sam jagode sa šlagom i sokove, čajeve i tako to, da bi zaradio neki dinar za rukavice, kopačke, patike, ne znam, da bi imao da se obučem i to. Jer stvarno bilo je teško vreme. Koliko god su moji pokušavali da nam
da nam daju u životu dosta stvari, nisu uspevali jer stvarno je bilo mnogo teško tada kad smo izbjegli jer smo sve izgubili. Ali eto, tih pet godina od 95. do 2000. živjeli smo u Beogradu, u blokovima tu. I onda 2000. dobili smo papire da idemo za Kanadu. Moji su predali za Ameriku, Australiju kao imigranti za Kanadu, Zimbabve. I dobili smo za Zimbabve i Kanadu da idemo. I onda je bila odluka gde ćemo, Zimbabve ili Kanada. I onda je Ćale odlučio da idemo za Kanadu. I dalje žive roditelji? Da, moji dalje žive. Evo sad, koliko 19 godina žive tamo. Ne, uopšte ne planiraju. Lepo im je, sestra mi tamo živi. I kako jedan imigrant, kome su jedva dali papire, jedva dali vizu, postane reprezentativac i vrlo važan stup kanadske reprezentacije? Pa vera, da kažem, na neki način i ta vera moja koju sam i moji roditelji koji su verovali u mene i ja koji sam verovao u sebe da ću jednog dana napraviti nešto. Verovao sam u sebe, dosta puta mi je bilo da prekinem da igram fudbal i da se vratim u Kanadu, da živim tamo, da završavam školu, da nađem posao. Ali na neki način otac mi je onaj bio, da kažem, oslonac, taj koji me gurao i govorio nemoj to, idi to što radi, to što voliš. Jasno. I ta profesionalna karijera uz brojne prijatelje koje imaš i naravno porodicu, između ostalog je punila ovu sobu sa poklonima. Pa jeste. Divne ovako neke čestitke i to koje su mi... Koliko dobijaš tih poklona čestitke? Pa baš mnogo, stvarno u klubu tamo gde sedim imam baš dosta tih poklona. Pa sve stigneš da pogledaš? Pa sve stignem da pogledam i da pročitam, tako da stvarno drago mi je što deca imaju, da kažem, na neki način nekog uzora na koga mogu da gledaju, jer stvarno u Srbiji je, da kažem, nema toliko ljudi na koje deca mogu da gledaju, nažalost, da, tako da, drago mi je. Ovo je od tvog sine, ali tako, ovo su Fićine. Da, to su od Fiće kad se rodio, to je poklon jedan za Fićka, tako da, to smo mu kupili ja i supruga i tako da to sad čuvamo tu. Ovo je za suprugu sam, to je ja nešto. Diploma za najbolju ženu. Za najbolju ženu. Jeste, realno, najbolja je, najdivnija i tako. Tako da, ovo je od roditelja. Sam dobio za 30. rođendan. Sa neke slike kad sam bio mali. Pa Filip liči na tebe? Liči na mene dosta, da. Da, liči baš dosta na mene. Sam bio sve mali sa dedama, babama. Da ga pratujete na društvenim mrežama, znaju. Evo moje prve rukavice. 1996. da. 1996. godine. Njih si kupio od prodaja Janovića šlaga. Ovo je kad sam igrao u radničkom Jugopetrol. I škole, kad sam bio u školi. Kad smo išli na Zlatibor kao klinci. Školom, ovo je kad sam bio za reprezentaciju Srbije i Crne Gore. U Sremskoj Kamenici 1998. Ovo kad smo krenuli za Kanadu 2000. godine. I sad se naježim, ovo kad smo stigli u Kanadu, celo društvo, to moje neki pehar i medalje koje sam osvajao tamo kao golman. Tako, brat kad mi se rodio, moja prva dozvola. E, da, to je u Kanadi se dobro. Da, prvu dozvolu u Kanadi, plava kosica, ufrčkana. Sad ćemo da vidimo kako danas voziš. Pošto je vreme da polako krenemo ka stadionu Crvene zvezde. Krećemo na trening, sad je 9:30. Čime idemo? Idemo smartom. Smartom? Da. Nit većeg čoveka, nit manjeg auta. Najbolji auto. Čekaj bre, pa znaš da fudbaleri svuda voze neke besne automobile. E pa ja sam različit od ostalih. U Smartu sa Milanom Borinom, no šta, niko mi ne bi verovao, kad bih rekao ljudima. Niko mi ne veruje, da. Kako reaguju kad te vide? Pa... Usput. Usput kad me vide? Pa mnogo je čudna situacija kad me vide, ono, ne mogu da veruju ljudi. Iznenade se kad, iznenade se dosta, kao, zašto ti u Smartu? Zašto? Pa ja ne volim da se, da kažem, na neki način pokazujem da vozim besna kola i to meni treba od jedne tačke do druge tačke i ovo mi čini posao, tako da... Inače, ne znam koliko to sad može da se vidi, ali ovaj mini gepek u Smartu je još manji, pošto su tvoje noge metar i po otprilike, tako da je sedište maksimalno povučeno.
Ali te zaustavljaju policajci, ali imaš prođu ili može da otaža? Ne, zaustavljaju me dosta i dosta kazni, kako se zove, dobijem zbog pojasa, nekad, generalno se ne vežem, ali... Zaboraviš? Zaboravim, da, zaboravim, uletim brzinski u auto i onda kao idemo i... Ali dobro, treba da naučim, nema propusta. Jel ti ekonomičan smart? Mislim, možda to nije važno čoveku koji je proglašen za najboljeg golmana kola Lige šampiona, ali... Pa ne, mnogo mi je važno. Ja, evo, na primjer, 4000 dinara sipam u smarta i vozim se 7 do 10, 14 dana. Tako da, kažem, meni ovaj smart radi posao i za grad je vrhunsko auto. Vidi, zaslužili smo i ti i ja da nam poklone pojedan. Posle ove reklame, realno. Novi ovaj model. Da. Evo ga svetlo na kraju tunela. Kaži mi, kakav je osjećaj dok ideš na utakmicu i čuješ huk navijača? Ili se čuje uopšte ovde? Nego se čuje. To je nešto nestvarno. Treba čovjek stvarno da doživi. Ja pre nego što sam došao u Crvenu zvezdu, nisam verovao šta je to. Dok nisam došao, kad sam došao, video sam da je to jedna ljubav neverovatna prema klubu. Ključno pitanje, da li ćeš ti sa Zvezdom pokušati zaista da osvojiš duplu krunu, odnosno, da li ideš u junu, ideš sada u januaru, ostaješ? Pa ja imam ugovor 3,5 godine sa Crvenom Zvezdom. Ja sam rekao na početku, kad sam produžio ugovor, rekao sam da ovde ostajem do kraja karijere. Tako da za sada stoji tako da ću biti ovde do kraja karijere. Ali postoje li ponuda? Pa postoji, dosta ponuda postoji, ali ništa da me zadovoljava da kažem da bi išao sa svojom porodicom negde, da bi se selio negde. Iskreno, meni je ovde mnogo lepo. Volim da izađem na ovaj stadion, volim da igram pred ovim navijačima, tako da mnogo sam srećan ovde. Tako da, generalno, za sada sam tu. E sad, sve zavisi, moram da sednem sa upravom kluba, da vidim šta oni misle o svemu tome, da li oni žele da idem, da li žele da ostanem, ali generalno, moja želja trenutno da ostanem, da osvojim tu treću, da kažem, titulu za redom i dobro da je moja navijača. Može li Zvezda da se odupre tim arapskim milionima o kojima se priča? Pa iskreno, ja nisam za to da idem tamo. Jednostavno, ne bi da vodim malog tamo, mali mi ovde ide u vrtić, tako da želim da uči ovde školu, da se obrazuje ovde, tako da jednostavno za sada pare nisu te koje mogu da me odvedu negde, iskreno. Borjan. Afera, skandali, tračevi. Izvoli. Pa sad kad bi vam pričao za Borjana oko toga, mislim da bi me Sneža ubila. Ali sad koji bi izvojio možda sa treninga, gde imamo mi fizioterapeuta koga zovemo Lanče Mi. On je tek posle 2 godine rekao Lančani. On nije znao da ga uopšte zovemo Lanče Mi, on je mislio sve vreme da ga zovemo Lančani. I tako da je to jedna od deteta. To su mi nešto rekli u sučionici, ali pa ima dosta, sad ne mogu da se setim, a i kažem ti, dosta toga nije za televiziju. To nas najviše zanima. Pa ne smijem to, ubit će mi Sneža i Boran posle. A ovo, sad će to ubiti više, mislim, nego da si rekao, jer ovako ostavljaš prostora za razne spekulacije. Gobi, hvala ti mnogo što si nam bio gostujući gost u ovoj emisiji. Uživaj, spremi se za trening, vidim. Hvala i ćao. Ćao. Oh.
Zini navijači? Cigani. Cigani, ali znaš neke pesme o ciganima? Mi smo cigani. Najjači smo najjači. Mi smo cigani. I reci Fići, čega se ti plašiš kada odemo na stadion? Kada pucaju? Petar. Kada pucaju petarde? I kako onda se sakriješ? Šta radiš onda? Kod mame u krilo, a kada prestanu petarde, ti skineš, šta skineš? Majicu. Skineš majicu na stadion? Navijaš, i kako navijaš? Ajde, pokaži mi kako. I baca majicu na stadion. I bacaš majicu na stadion. Stvarno. Vidi, sad je taj mikrofon, on te posmatra i mikrofon bi strašno želeo da ti pokažeš jednu paradu kako tata pravi. Hoćeš? Ajde. Ajde ovde. Ovde, brzo. Ajde, ajde. Ajde. Mi ćemo da kažemo 3-4 sad. Može, okreni se. 3-4 sad. Ajde. Bravo! Društvene mreže, kad su u pitanju, čuo sam da si imao neki Instagram nalog zombi, pa da je Sneža uticala na njegovo gašenje. Je li istina ili nije istina? Nije istina. Ne. Imao sam svoj nalog, ali sam ga isključio zato jer jednostavno ne želim da kažem na neki način upadam u te probleme što se tiče porodične i ne trebaju mi neke, ne znam, kakve poruke da mi stižu i to da mi unose neki nemir u životu. Imam svoje carstvo, svoju porodicu i u tome uživam. I oboje imate društvene mreže i tu ste negde vrlo eksponirani i dobijate razne poruke. Snežo, ti naročito. Jako puno. Uglavnom, pošto je Milan skoro otvorio svoj oficijalni profil, uglavnom je to vezano za njega, mada ima i puno tih mladih devojaka koje interesuje sve što je vezano za modu, za izgled i tako dalje, ali ja stignem sve da pročitam. Nekako se osjećam odgovorna prema tim ljudima koji njemu pišu, a on... Ti odgovaraš svima, to je prosto nevjerovatno. Da, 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 meni je to poštovanje. Koliko imaš pratilaca? Ponegde oko 40-50. Ja sam verifikovana, ti nisi. Dobro, da je. Morate da poradi sve to. Da, za mene to stvarno ne. Nisam u tom, da kažem, svetu. Volim više da uživam u svom. Ona to i vodi i prati. Snaža je PR. PR, tako da ona to sve radi. Tako da ja imam neke druge stvari kojima se bavim. Idemo sada do jednog hotela gde će biti uprilična proslava za kraj veoma uspešne godine Crvene zvezde. Tamo ću vam se zahvaliti na druženju. Fića, hoćeš da pustiš mamu i tatu sad da idu sa mnom? Hoćeš? Kako si poslušao sebe, obuo patike, nije pala vređalica? Naravno, nije još mi nisu videli svi, pa zato. Evo da. Budu videli svi, onda će da padne vređalica. E pa dobro, pošto naše kamere nisu ovde jedine više, veliko interesovanje vlada za vaše izjave. Mnogo vam hvala što ste nas pustili u vaš svet u pravom smislu te reči. Nadam se da mi je bilo lepo sa nama ceo dan danas od jutros. Milane, pitam se onda se na tebe. Jeste, bilo je mnogo lepo, hvala puno i baš mi smo to morili, Snežo. Na mene se ne odnosi pitanje. Na tebe se ne odnosi pitanje, znam da si uživala. Ja sam uživala i ti si jedini, zaista imao ekskluzivu da budeš sa nama i zaista si bio naš poseban i uvek drag gost. Mnogo vam hvala. Jedini koji je ušao u naš dom. Mnogo vam hvala na toj privilegiji. Zaista, želim vam da vam 2020. bude kao što je bila i 2019. Ništa više, ništa manje. Uživajte u odmoru. Kad se ovo bude emitovo, gledat ćete nas ispred okeana, na pesku i nadam se će vam se dopustiti. Hvala vam. Hvala vam mnogo, Bama. Hvala vam. Nećemo se pozdraviti. Hvala vam. Hvala vam.